Za mene mnogi tvrde da sam ja primitivac. Kuda u svetu su najtiražnije, najprimitivnije novine? I u većini zemalja su najgledanije, najprimitivnije, poznatimo navoda televizije, i isto tako najveće rejtinge imaju recimo najprimitivnije strane. Nas optužuju da smo nekakav službeni glasnik režimskog glasila i šta već ne. A prećutkuju jednu bitnu stvar. Mi smo protiv Evropske unije. Jedini smo mediji u Srbiji koji otvoreno, jedini mediji, uključujući televizije i novine, koji otvoreno protiv Evropske unije. Mi jedini imamo politiku Srbije, Rusije, ne treba nam unija. Dakle, ovdje se sprema državni udar. Vučiću, ne idi u Peking, ne idi u Kinu. Ako odeš u Kinu, srušit ćete dok si tamo. Ili čim se vratiš ovdje. Napravit će haos. Ko će napraviti haos? Mafijaška hobotnica. Tu mafijašku hobotnicu čine politička mafija, klasična, kriminalna, mafijaška, da je tako nazovem, klasični kriminalci, policijska mafija i medijska mafija. I šta sam elementarno i potpuno neobrazno? Dakle, klinički slučaj. I krezubi, glupi, ružni, nismo pročitali nikakvu knjigu, imamo svi lažne diplome. Pa ko je ovdje lud? Ja glup i lud i nemam zube, krezav sam i ja sam glup. Idiot, stoka i šta li sam sve, ludak. And next for the players, a warm down, take a little bit of nutrition on board. Media rounds. Probably 4 or 5 hours worth of duties ahead. And then recovery before the hard court season. Ha, ha, mnogo su duhoviti. Sami ha, ha, ovo je baš lepo. Ha, ha, Vučko je kreter. Hoće u ponoć, hoće ujutru, hoće uveče, hoće kad god hoće. Hoće leti, hoće zimi, hoće gde hoće. Kad hoće, hoće napolje, hoće unutra, gde god hoće. I šta sam elementarno i potpuno neobrazno. Yes. Dakle, klinički slučaj. Ja glup i lud i nemam zube, krezav sam i ja sam glup, idiot i stoka i šta li sam sve, ludak. Tako je to vrlo opasna stvar kad se otuđi elita od naroda i kada počne da radi veoma sulude i samoubilački za sebe, a naročito za narod koji vodi i nad kojim vlada. I to isto vidimo u Srbiji, gde vi vidite svakakve, ja to zovem kvazimodo, kao u romanu Viktora Hugoa, znači lažna pojava, polu biće. Hajde vidim ko je elita. Elita možda Slaviša Lekić. Ko je elita? Ona i što vređa, pljuje i psuje gdje god stigne. Slaviša Lekić je čovjek koga sam ja, samo izvini. Sada izvini, ko je elita u srpskom novinarstvu? Je li elita? Pravi novinari. A ko su pravi novinari? Ovi što prave novine od 2000 ili 3000, ovi što prave emisije i televizije koje niko neće da gleda, ili ste vi elita i mi elita, koji pravimo najtiražnije novine i čitamo i pravite najtiražnije negledanje televizije. Kakav to seljački, jutarnji, seljački. Mala plava pravi. Ja onda pokažem, srećom imam u telefon i telefon sve pamti. Čudo je ova tehnologija. Jel piše ovdje Guto 31. decembar 2013. Piše. Jesmo ovo Vesa Simonović i ja, dakle, za novu godinu, ujutru, dakle, u noći 30. na 31. u kafani Sokače u centru Beograda. Jel može kamera snimi? Može. Jel se to u krajnje prijateljstvo? U krajnje, onako, Vesa u pijanom, ja u, da kaže, Vesa u pijanom, ja u pripitom stanju. Ja. U veselom stanju. U veselom stanju. Lepo je dakle, to. Dakle, to veče je Vesa Četvoronoške išao po Sokačetu, jureći za nekim koleginicama. A možda je bio iz... Pa on je, kad god bi neke novine, da ne budem nepismen kao oni, kažem novina, kad god bi neke novine... Pluralija tanto. Da, pošto oni reklamiraju, mala digresija, oni ove svoje nova, reklamiraju kao nova novina. Pa ja kažem, ne postoji pantalona, idioti. Tako je. Ne može, novina ne postoji. Ja mislim da su spremili drugo ime, nego samo za mlađe ljudi. Neka ta njihova, dakle, taj glavni urednik te još nerođene Nova, šta god to bilo, dakle, je koristio svoju poziciju u prethodnoj firmi gdje je radio. Kad god neka novina, kad god neke novine, šta mi je, zasmetaju sa velikom prodajom, oni izmisle da u ulicu to ne možete štampati.
Pazite, neko se uplašio Nova novina. Evo, upisali smo se od straha. Evo, svi smo popadali. Ja nisam mogao 4 noći da spavam kad sam čuo. Evo, Saša, koliko ti nisi spavao? Ja sam mislio gotovo, evo. Evo, ja sam razmišljao da li otvorim palačinkarnicu ili da otvorim pizzeriju. Šta da radim? Čime da se bavim kad Vesa Simonović genijalno izađe sa svojim novinama? Ja sam razmišljao da ušteđenih 1000 evra nosim na Mauriciju. Ajte, tako je. Ili da šeta po Možda bi se oplemenile tamo. Players are warmed down, take a little bit of nutrition on board. Media rounds. Probably 4 or 5 hours worth of duties ahead, and then recovery before the hard court season in North America culminating. Polubića su na vlasti u Srbiji i u fizičkom smislu i u ovaj naročito u mentalnom smislu, u tom emotivnom sklopu, duševnom i tako dalje. Znači, mi nemamo normalna ljudska bića koja su tu, jer su se oni toliko odrodili od samih sebe, od svog bića nacionalnog i ljudskog, onoga što ih čini ljudima. Znači, tu je zavladala pohlepa i pohota. Eto, to su ta dva P, da kažemo, da upravljaju ovim. I podaništvo, ajde nek bude tri. Dragan Vučićević je kompleksan lik. Znači, ja nemam pojma kako je došlo do te metastaze. On je uvek imao sklonosti ka nekoj vrsti egzibicionizma. U normalnom svetu egzibicionisti hodaju noću parkićima i prepadaju tetkice koje vode kučiće, ono, šire mantile i pokazuju šta imaju. U Srbiji takvi egzibicionisti rade ili po novinama ili se bave politikom. Dragan Vučićević to nekako spojio, pa je, baveći se novinarstvom, ušao u ovu vrstu Vučićeve patologije u kojoj se on osjeća vrlo komforno. To je, našao je zgodno mesto za sebe, za to kakav on jeste. Ja sam uništio novinarstvo na taj način što sam uveo Dragana Vučićevića, otvorio sam vrata ludnice. A ja pa vrije restaurante que era la ropa. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que a las 2 de la tarde ya están aquí. Mira el bañador, la chancla. Todo despeinado porque no me dio tiempo de nada ponerme la chancla y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Pazite, Dragan Đilas je u politiku 2003-2004. godine ušao po zvaničnim podacima sa 70.000 evra ušteđevine, dobro me slušajte, 70.000 evra ušteđevine, jednim stanom u Beogradu, još jednom nekretninom na ime bivše žene i
sa Sabom registrovanim na češke registre, polovnim Sabom, švedski automobil, registrovanim na češke registarske tablice. To je bilo, dakle, 2003. 2004. Njegova sva imovina se merila, recimo, sa ukupno, recimo, 200 ili 300 hiljada evra. Posle izlaska iz politike, on je, dakle, ušao u politiku kao, tako, mali preduzetnik koji ima 200-300 hiljada evra imovine, vozi neki polovni auto, ima ušteđevinu 70 hiljada evra. Ušao je u politiku, postao je najviši funkcioner na nivou grada i republike, najbliži saradnik tadašnjeg predsednika, vladar Srbijom i Senke je zapravo bio sve te godine od 2004. do 2013. godine, kada je sišao sa mesta gradonačelnika Beograda. Utvrđeno je zvanično, po podacima APR-a, da su njegove firme za to vreme, dok je on bio na državnim, važnim državnim funkcijama i najvišim političkim funkcijama, prihodovale 619.688.269 evra. Znate li za sličan primer bilo gde u Evropi? Ja ne znam. Dakle, ja zaista ne znam u civilizovanoj demokratskoj, ne u Evropi, nego u civilizovanom demokratskom svetu, ne znam za sličan primer da je neki političar sa pozicije vlasti svojim firmama namestio 619.688.269 evra poslova. Od toga čistog profita takođe po podacima APR-a negde oko 106 miliona evra. I sad vi kažete to su njegove pare. Jesu. Ali recite mi bilo koji primer sličan u Evropi gde je neki političar koji je na vlasti sam sebi namestio 106 miliona evra profita. Recite mi šta bi bilo kada bi u takvom nekom poslu uhvatili bilo koga drugog osim Dragana Đilasa. Bilo koga iz današnje vladajuće koalicije. Možete li da zamislite da predsednik Aleksandar Vučić sada dok je na vlasti ili sve ove godine dok je na vlasti od 2012. 13. godine do danas, da ima neku firmu ili četiri firme kao što je imao Đilas i da tim firmama namješta stotine miliona evra, ne daj Bože, ili ne mora stotine, milione evra poslova. I da li bi svi čutali, da li bi svi rekli pa to je po zakonu, to je legitimno, legalno, kao što sad pričaju za Đilasa. Naravno, pazite, možda je to po nekom zakonu, ali to po moralnom zakonu svakako nije. I to po kako da vam kažem, to političari ne rade. I to se svuda u civilizovanom svetu kažnjava. Nezamislivo je u Americi, nezamislivo je u Evropskoj uniji, nezamislivo je bilo gde, u bilo kojoj, opet kažem, demokratskoj, civilizovanoj, pravnoj državi na svetu, da neko sa pozicija vlasti sam sebi namešta stotine miliona evra poslova i stotine miliona evra profita. U Americi bogati ljudi ulaze u politiku, a u Srbiji ulaze u politiku da se obogate. A jeste, nažalost to je tako. I onda kada vam se pojavi u srpskoj politici, kada vam se pojavi jedan koji ruši to pravilo. Onda imate ovu situaciju koju sada imate. Znate, Aleksandar Vučić, ja ga poznajem 20 godina i više, dakle, je čudan čovek sa stanovišta obično prosečnog srpskog političara. Novinar sam 30 godina, pa poznajem gotovo sve, ako ne sve, političare koji danas nešto znače u Srbiji i koji su značili. Dakle, svi su oni manji ili više, kao i svi mi ostali smrtnici, slabi na pare. Svi mi negde volimo da lepo živimo. Svi mi negde volimo da imamo neke pare, da vozimo neka dobra kola, da imamo neke lepe stanove, kuće, da letujemo zimo i tako dalje. Vučić čudan čovek. Vidite, njega lična imovina uopšte ne zanima. Eto, ja ga kažem, poznajem ga više od 20 godina. On je prošlo nedelje kad su ga ovi Đilasovi, Bulatovići i ostali prozivali za to da li nosi ovakve patike ili onakav sako. On je rekao, imate zakon o poreklu imovine. Taj zakon o poreklu imovine nije donao ni Đilas, ni Tadić, ni Jeremić, ni bilo ko od njih koji sada glume opoziciju, nego ga je donao Aleksandar Vučić. On je rekao, primenite taj zakon prvo na mene, a onda na sve ostale političare u Srbiji, pa da vidimo ko je i kako stekao svoje bogatstvo. Odlično. Odličan predlog. Ja se radujem što je predsednik Vučić to tako rekao i treba da proverimo imovinu svih političara. Na kraju sve ispliva na videlo. Zaklala se zemlja raju da se sve tajne doznaju. Gospodin Aleksandar Vučić sa svojim sinom došao je u Slovačku da bodri Crvenu zvezdu u vrlo teškoj situaciji kada je Zvezda u Beogradu izgubila 2:1. Što je vaše očekivanje? Moj sin je veći optimista nego ja, ali sve jedno. Sve najbolje u životu. I evo da vas ja sad pitam, kažete mi, a šta sam to ukrao negde? A gde to imam nešto, a da nisam imao 2012. godine? I sad ćete da vidite kakvi su to lažovi.
Kažite mi to za članove porodice. Uže, šire, šta god hoćete. Nema ništa. U njihovo vreme, najveći rast nije bio najveći rast BDP-a. Dakle, u Vučićevo vreme imamo najveći rast BDP-a. A u Đilasovo vreme imali smo najveći rast GDP-a. Znači šta je GDP? Đilasov dohodak. Dakle, na njegovim računima su se gomilale stotine miliona evra. A nađite Vučiću evro. Molim vas, nađite. Evo, vodite kampanju najprljaviju, koliko već, evo, deveta godina. Jeste mu našli bilo šta osim glupavih priča o tome da nosi ove patike ili da nosi ovaj džemper? Bez veze. Ili da nosi ovakav sako? Jeste mu našli nešto? Jeste li? Niste. A mi Đilasu našli Boga oca i njegovom bratu i njemu i stanove i račune i Mauricijuse i 619 miliona, dosadio sam više, ali to treba svi da znaju, 619 miliona, 688.269 evra. Toliko para, što bi rekao onaj Sava Savanović, toliko para je Đilas sam prijavio na svojim firmama za vreme svoje vlasti. Ljudi, imali u civilizovanom svetu sličnog primjera? Nema. Dobar dan i hvala još jednom što ste došli na današnju konferenciju za štampu Stranci slobode i pravde. Mi danas ćemo pokušati da budemo efikasni i što sažetiji, otvarajući nešto što mi nazivamo dosije Slaviša Kokeza. Dakle, Slaviša Kokeza nije bitan zbog Slaviše Kokeza. On je samo simbol jednog urušenog, korumpiranog sistema Srpske napredne stranke i on je snažan simbol i funkcioner ove partije koji je došao do neslučajnog bogatstva za samo 7 godina. U tom smislu, ja sam želeo da vam pokažem nekoliko prvo fotografija koje na određen način slikovito pokazuju put ovog čoveka, to jest put funkcionera Srpske napredne stranke u jednom kraćem vremenskom periodu. Kao što vidite, Slaviša Kokeza je gospodin ovde sa leve strane Tomislava Nikolića, bivšeg predsednika Republike, i Aleksandra Vučića, sadašnjeg predsednika, koji sa zavojem na glavi pre 11 godina sedi kao čovek koji se tada predstavljao kao njihovo obezbeđenje nakon protesta zbog hapšenja Radovana Karadžića. Dakle, ovo su njegovi počeci, ovo su počeci njegovog proboja i počeci njegove medijske prisutnosti. Sledeća fotografija pokazuje promenu miljeja i okolnosti u kojima živi i funkcioniše Slaviša Kokeza kao jedan od moćnih simbola uspešnosti nove naprednjačke elite koja je jedna bučna manjina u ovoj zemlji. Kao što vidite, ovde se nalazi uz predsednika Vučića tokom žustrog navijanja predsednika na jednoj utakmici, pri čemu gospodin Kokeza onako zamišljeno gleda u daljinu. Dakle, ne deli entuzijazam predsednika, već razmišlja o lukrativnim ugovorima i ličnom bogaćenju, što ćemo kasnije pokazati. Dakle, taj njegov pogled dosta govori, jer on tu razmišlja upravo o ciframa koje treba da mu se slije u džep. I na kraju, veliki projekat na prednjački, 500 miliona evra za stadione širom Srbije. Kao što vidite, predsednik Vučić u prisustvu popularnog meska gradonačelnika Leskovca, ministra za omladinu i sport Udovičića i naravno Slaviša Kokeza tu, koji takođe zamišljeno gleda u daljinu razmišljajući koliko će on kao posrednik u poslu otimanja državnih narodnih para od 500 miliona evra se sliti u džepove njega, to jest njemu bliskih firmi. A kako je taj čovek došao na tu poziciju i zašto mi danas o njemu pričamo? Pre svega, ja ću ponoviti ono što sam rekao prošli put, sve što Slaviša Kokeza dotakne pretvori se u zlato. On je u nekom smislu savremeni kralj Mida, dakle, za one koji ne znaju, u mitologiji, u grčkoj mitologiji, to je bio kralj koji je imao prokletstvo da sve što pipne pretvori se u zlato, uključujući sobstvenu kćerku. Dakle, taj čovek je ušao u biznis 2012. godine, ili malo ranije od toga, formirajući svoju firmu koja se zove ProInter. Ta firma se bavila donedavno IT tehnologijama, to jest informacionim tehnologijama, i obezbeđivanjem softvera, hardvera i svih ostalih stvari koji su potrebni za funkcionisanje ovog segmenta. Njegova firma je od početnog prihoda, koji je iznosio 150.000 evra u 2011. godini, došla do 50 miliona evra
u 2016. godini. Naravno, ovo sve je kroz poslove i tendere sa državnim organima, državnim institucijama, javnim preduzećima i ostalo što ću kasnije pročitati. Takođe, Kokezina firma ProInter je uspela da kupi Eurosalon, nekada gigant industrije nameštaja u Srbiji, za 190.000 evra. Da bi samo zgradu na sajmu u Beogradu za potrebe Beograda na vodi prodao državi za čak 16 miliona evra. I naravno, kao dragulj u kruni Slaviše Kokeze i ove naprednjačke, novo naprednjačke poslovne biznis elite, je preduzeće Win-Win, za koji ste verovatno čuli. To je taj dragulj u njegovoj poslovnoj mreži, koji je povećao prihod sa 5 na 150 miliona evra od kad su Srpska napredna stranka, od kad su na vlasti. I on je prodat Tehnomaniji i drugoj jednoj firmi za ogroman novac i time je Slaviša Kokeza naravno ostvario dodatne prihode. Treba da dodamo i to da sam danas pitan od strane nekih vaših kolega da li će ova konferencija za štampu biti o sportu. Neće biti o sportu, ali ću samo reći par stvari. Pošto je Slaviša Kokeza, osim što je uspešan naprednjački biznismen sa privilegovanim položajem, i pošto je simbol otimanja narodnih para od strane naprednjačkog režima i stvaranje nove poslovne elite Srpske napredne stranke, on je istovremeno i predsednik Fudbalskog saveza Srbije. Ja ću samo reći da stanje u našem fudbalu dosta govori o tome koliko je uspešan Slaviša Kokeza, ali ono što jeste bio uspešan su dve stvari. Prvo, za selektora mlade reprezentacije Srbije postavio je Neška Milovanovića, inače poverenika Srpske napredne stranke za Lučane i bliskog rođaka Radoša Milovanovića, večnog, čuvenog direktora fabrike Milan Blagojević u Lučanima, namenske industrije. To je onaj čovek koji je, kao što znate, organizovano dovodio radnike da mu aplaudiraju na suđenju zato što je osumnjičen da je doprineo smrti nekoliko radnika i sećate se onih nemilih scena gde su ti ljudi vređali oca, majku i sestru poginulog radnika. Druga stvar po čemu je u okviru fudbala poznat Slaviša Kokeza, to je da se sprema da uvede takozvanu VAR tehnologiju, a sada ću vam pokazati kako to varanje države Srbije i naroda Srbije izgleda u praksi. U periodu od 2013. do 2017. godine samo dve Kokezine firme sa državom su potpisale preko 200 ugovora, vrednih 52 miliona evra. Pri čemu je, na zamislite ovo, 43% tendera njegova firma ProInter bila apsolutno jedini ponuđač. Dakle, ponovit ću, jedini ponuđač u 43% tendera i potpisano preko 200 ugovora sa državnim institucijama, javnim preduzećima, ministarstvima i u vrednosti od 52 miliona evra. Samo od Elektroprivrede Srbije Kokezina firma je dobila preko 50 ugovora i pri čemu je on njima obezbedio, ili kako klinci kažu, uvalio sve moguće IT proizvode i usluge, od računara do softvera za obračun električne energije, TV pretplate, do tonera i tako dalje. Firma ProInter, koja je 2012. ponavljam, dobila samo jedan tender, uvećala je tako svoj prihod za fantastičnih 350 puta za 7 godina postojanja. Sa 150.000 evra u 2011. na 52 miliona evra u 2016. godini, dok je Win-Win za 4 godine povećao prihode sa 5 miliona evra na 150 miliona evra. O samom Kokezi dosta govori i podatak da je bio osnivač firme, ovo zaista nije šala, dakle unapred vam kažem, koja se zove Srećni milioner. Ovu firmu je međuvremenu Slaviša Kokeza ugasio, ali nema sumnje da mu je Vučić, to jest ovaj režim, obezbedio status srećnog milionera u osiromašenoj Srbiji, kao što ste čuli iz priloženih podataka. Kako je Slaviša Kokeza postao čovek koji sve što dodirne pretvori u zlato i simbol uspešnog naprednjačkog biznismena i simbol nameštenih, unapred dogovorenih tendera, otimanja novca iz džepova svih građana Srbije? Ja ću sada da vam pročitam spisak ministarstava, javnih preduzeća, institucija sa kojima firma Slaviše Kokeze ima lukrativne ugovore koji su mu obezbedili rast firme od 350 puta,
i enormno bogaćenje od čak 52 miliona evra. Dakle, Slaviša Kokeza definitivno jedan od najuspešnijih biznismena danas u Srbiji, čovek koji je počeo, neki zlobnici kažu kao prodavac cigareta u Zemunu, neki kažu kao vlasnik kafića na granici između Zemuna i Novog Beograda. Danas je to uspešni biznismen, naprednjački biznismen sa privilegovanim poslovima, sa rukom duboko gurnuto u džep građana Srbije, što mu je omogućio Aleksandar Vučić i ovaj režim, koji verovatno sada, kada bude čuo ovo, će reći da on o tome pojma nema i da je sve po zakonu. E sad vi meni kažite, ne vi lično, ali gospodin Kokeza i Aleksandar Vučić, kako je moguće da neko za 7 godina učestvuje na preko 40% tendera kao jedini ponuđač, kako je moguće da neko uveća prihod svoje firme za 350 puta i kako je moguće da neko čisto prihoduje 52 miliona evra za ovih 7 godina vlasti Srpske napredne stranke, i to baš tad kad je Srpska napredna stranka na vlasti. I zar to nije razlog da državni organi to preispitaju? Zar to nije dobar primer da Aleksandar Vučić najzad donese zakon o poreklu imovine, što, kao što znate, izbegava 7 godina i samo obećava? Zar to nije dovoljan razlog da mi, građani Srbije, čujemo kako magičnim štapićem, kojim magičnim štapom Slaviša Kokeza da postane ovako enormno bogat čovjek? Dok za to vreme građani Srbije masovno odlaze u inostranstvo, da su plate i penzije najniže u Evropi, da imamo potpuno propadanje ove države, zarobljene institucije, zarobljene medije. Dakle, firma ili firme Slaviše Kokeza u ovom periodu, institucije i ministarstva s kojima je poslovao i zaradio ovo enormno bogatstvo su sledeće. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, Vlada Republike Srbije, Uprava carina, Uprava za zajedničke poslove republičkih organa, Državna revizorska institucija, Javno preduzeće Elektroprivreda Srbije Beograd, Ministarstvo privrede, Direkcija za mere i dragocene metale, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Javno komunalno preduzeće za javne garaže i parkirališta Parking servis Beograd, Javno komunalno preduzeće Beogradski vodovod i kanalizacija Beograd, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i obezbeđivanje Kokezinog bogatstva, Grad Niš, Ustavni sud Republike Srbije, Transnafta AD, Javno komunalno preduzeće Beograd Put, Beograd, Ministarstvo rudarstva i energetike, Republički geodetski zavod, Javno preduzeće Srbija Gas Novi Sad, Javno preduzeće Jugoimport SDPR, to je ovo isto preduzeće koje naprednjaci uništavaju poslovima sa Krušikom, Javno preduzeće Službeni glasnik Beograd, dakle Jelena Trivan, Javno komunalno preduzeće Gradsko saobraćajno Beograd, Grad Beograd, Republička direkcija za imovinu Republike Srbije, Javno komunalno preduzeće Beogradske elektrane Beograd, Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Republička komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, Javno komunalno preduzeće Infostan, akcionarsko društvo Aerodrom Nikola Tesla Beograd, Javno komunalno preduzeće Gradska čistoća, Javno preduzeće Gradsko stambeno Beograd, Javno preduzeće Urbanizam, Zavod za urbanizam Novi Sad, Operator distributivnog sistema EPS Distribucija DOO, Javno preduzeće Pošta Srbije Beograd, Tehnološki fakultet Univerzitet u Novom Sadu, Agencija za bezbednost saobraćaja, Univerzitet u Beogradu, Fakultet organizacionih nauka, vrlo zanimljiv fakultet za Sinišu Malog, Privredno društvo za proizvodnju, preradu i transport uglja, Rudarski basen Kolubara DO Lazarevac, i njima je uzeo kajmak, Privredno društvo za distribuciju električne energije Jugoistok DO Niš, Crveni krst Srbije. Crveni krst Srbije je bio bitan da dobije usluge obavezno Kokezinih firmi, Republički fond za zdravstveno osiguranje, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrosrbija DO Kraljevo, Privredno društvo termoelektrane Nikola Tesla Obrenovac, Akcionarsko društvo Elektromreže Srbije Beograd, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrovojvodina DO Novi Sad, dakle cela teritorija geografski da se pokrije,
Moma Stanojlović, Vazduhoplovni zavod, kontrola letenja Srbije i Crne Gore i Tehnički fakultet Bor. Dakle, čuli ste spisak, objasnio sam mehanizam bogaćenja Slaviše Kokeza i njegovih firmi, privilegovan položaj u piramidi naprednjačke bučne, a očigledno kriminogene manjine, i videli ste jedan fantastičnu priču i čuli fantastičnu priču o uspehu, o odrastanju, nadrastanju ove države, bogaćenju i čoveku koji je došao u situaciju da danas dok predsednik vizionarski pokazuje prstom gde će da stavi još jedan nepotreban stadion od 500 miliona narodnih para, evra, Slaviša Kokeza gleda negde između tog prsta i budućnosti u kojoj vidi svoje džepove dodatno napunjene. Toliko, hvala, izvolite s pitanjem. Ovde se konkretno radi o firmi ProInter, koja je umeđu vremenu ugašena prošle godine, i jedno od naših pitanja je zašto je ugasio ovako uspešnu firmu i koje su mu sad nove firme, pošto on sada ima i partnerski odnos u nekim od novih firmi. Umeđu vremenu je počeo da se bavi sportom kao funkcioner, međunarodnim, pokušava da se čovek probije u međunarodne fudbalske krugove, tako da je pitanje sad komu vodi te firme, sa kojim ortacima i na koji način. Ja sam samo predstavio ono što se tiče ProInter firme Slaviše Kokeza i Eurosalon. Dakle, nemojte zaboraviti da je to jedna od naj, verovatno i uspešnijih akvizicija u istoriji svetskog kapitalizma, gde vi kupite firmu za 190.000 evra, a prodate jednu zgradu za 16 miliona evra državi Srbije. Dakle, to je... Zašto ovo iznosimo? Zato što su to novac građana Srbije. Ovo su pare građana Srbije. Nije on otišao na berzu, veliki stručnjak Kokeza, IT stručnjak, otišao na međunarodnu privrednu utakmicu pa se bavio legalnim poslovima, nego ne, on se uhvatio kao deo pipka te hobotnice na državni budžet i budžete javnih preduzeća i ustanova, kao što ste čuli. Što vi očekujete da konkretno nadležni izvršni? Mi smo rekli, dakle, i tražimo to ponovo, ovo je drugi put da govorimo o dosijeu Slaviše Kokeze ili dosije Kokeza, dakle, tražimo od predsednika Vučića, pošto je uništio sve institucije, pošto Zagorka Dolovac niko ne zna gde je, pošto nije doneo zakon o poreklu imovine, a obećao je 27 puta, inače taj zakon je doneo tako da zaštiti srodnike i prijatelje i kumove ljudi koji su na vlasti, i sada da ne pričamo o tome jer to nije tema, tražimo da nam ili objasne kako da građani Srbije ponove ovaj fantastičan poslovni uspeh, ili da neko najzad istraži svo to poslovanje, da poreska uprava odjednom dobije krila hrabrosti i počne da radi svoj posao, da javni tužilac odjednom se seti da postoje zakonske odredbe koje sankcionišu strogo zloupotrebe položaja, koje sankcionišu strogo mogućnost da imate imovinu, čak i po sadašnjem zakonu, bez dokaza. Dakle, neka Aleksandar Vučić odgovori kako je ovo moguće. Neka nam kaže kako je moguće da čovek sa čalmom, koji sedi sa njim 2008. godine, je danas jedan od najbogatijih ljudi u Srbiji za 7 godina njihove vlasti. Evo, neka nam kaže kako je to moguće i da li on misli da je to normalno. Evo, neka nam kaže kako je to normalno i da li je to normalno. A mi ćemo nastaviti da otvaramo ovaj dosije i da vam iznosimo nove podatke do kojih smo došli, nešto samostalno, a nešto preko uzbunjivača. Izvolite. Da li imate neke podatke gde je posle toga trošila ta Kokezova firma svoj novac? Da li možda samo to protočni bojler, što bi se rekao? Pa to sad ne znam, to su spekulacije. Mi smo izneli samo ono što je sigurno, što se može videti u javnim dokumentima, u javnim registrima ili ono što nam je neko od ljudi bliski određenim institucijama dostavio kao dokaze. Dakle, ugovori su izuzetno lukrativni za tu firmu. Dakle, zamislite bilo koju državu u Evropi, bilo gde u Evropi, gde bilo šta što je vezano za softver, hardver, se javi uvek ista firma u 40 i nešto procenata slučajeva na tenderu. Samo jedna firma. Pa to je nenormalno, ljudi.
To puno govori o ovoj državi. To govori da on mora da dobije poslove. Ili da drugi znaju da ne treba ni da troše energiju da se prijavljaju. Ili je tender napisan tako da baš njegova firma dobije. Recimo, kako naprednjaci raspisuju tendere, oni kažu mora firma koja je registrovana 2011. da pruži uslugu, koja je, dakle, vlasnik te firme se zove i preziva na SK. E, to su vam naprednjački tenderi. I koji je inače IT stručnjak i stručnjak za VAR tehnologiju. Samo neku drugu vrstu varanja, očigledno. A nađite Vučiću evro. Molim vas, nađite. Evo, vodite kampanju najprljaviju, koliko već, evo, deveta godina. Jeste mu našli bilo šta osim glupavih priča o tome da nosi ove patike ili da nosi ovaj džemper? Bez veze. Ili da nosi ovakav sako? Jeste mu našli nešto? Jeste li? Niste. Kako je moguće da niste primetili da fali 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, poslije niko ne zaleće na tarabu. Jedini problem koji vidimo danas i gde su ljudi u pravu, a gde moramo da pronađemo rešenje, su takozvani noćni klubovi. Mi možemo da ih molimo za razumevanje, oni mogu da razumeju šta je korona, ne moraju, a mi to ne možemo zakonski da rešimo jer oni nisu prijavljeni kao noćni klubovi, a mi razumemo da oni rade kao noćni klubovi sad, jer oni nisu prijavljeni kao noćni klubovi, a mi razumemo da oni rade kao noćni klubovi. Sad moramo tu da nađemo rešenje. A videli ste kolika je izlaznost na kavu bila danas? Dobro, to je šala vaša, da. Pune bašte, da. Dobro, to je šala vaša, da. Pune bašte, da. Ja ne plaćam za razliku od svih drugih. Ja ne plaćam da me neko ne napada. Ja ne plaćam reket ni tabloidu koji govori svaki dan kako je moj sin ubio Cvijana, kako sam ja ranio desetoricu, a do sad sam ubio od Olivera Ivanovića do ne znam koga sve. I sve te gadosti, sve te ludosti i gluposti morate da slušate. A moram da ih slušam samo zato što neću da platim reket. Zašto neću da ponižavam sebe, ali ne samo sebe i svoju porodicu. Kako moguće da neko vama, pa vi ste predsjednik Republike, da neko vama traže reket? Pa svima traže reket i svim plaćaju reket za mene. I svoju porodicu. Kako moguće da neko vama, pa vi ste predsjednik Republike, da neko vama traže reket? Pa svima traže reket. I svim plaćaju reket za mene. Kao što vidite, ja sam jedina tema. I svim plaćaju reket. Imate čitave političke stranke kojim plaćaju reket. Hoćete da vam govorim ko su kuriri koji im nose pare? Ne. I ne samo u te novine, nego u mnoge druge, ako to zovete novinama. To đubre. U pravom smislu te reči. A ja se ponosim time što neću da im plaćam reket, jer ja neću da unižavam poziciju i mesto predsednika Srbije. Ja ne želim da dopustim da predsednik Srbije radi ono što rade svi drugi. Da plaćam reket da bi meni bio lakši život. Naslušao sam se ja već kako se Slaviša Kokeza otkupio, kako me je potkupio. Da li je to uradio? Pa na ovu uvredu ne mogu drugačije da vam odgovorim, osim da govorim nešto drugo. Ne znam, ja sam siguran da vas ne mogu tako lako da potkope. A što se mene tiče, provjerit ćete. Mislim da će ti naredni izbori biti jedan od ozbiljnijih testova kolektivne inteligencije srpskog naroda. I siguran sam da ćemo dokazati da smo inteligentni i da ti i takvi nikada više neće vladati Srbiju. Vrlo sad to zanimljivo. Šta se dešavalo s tim informacijama? I zašto? A bio si dužan. Zašto nisi obaveštavao predsjednika Republike o tom? Onog momenta kad predsjednik Republike uđe u kontakt sa bilo kom osobom koji si na ovaj ili onaj način stavio na meru, ti mora da obavestiš predsjednika Republike. Mislim da će ti naredni izbori biti jedan od ozbiljnijih, evo i sa time da završim, jedan od ozbiljnijih, kako bih rekao, testova kolektivne inteligencije srpskog naroda. I siguran sam da ćemo dokazati da smo inteligentni i da ti i takvi nikada više neće vladati Srbiju. Mislim da će ti naredni izbori biti jedan od ozbiljnijih, evo i sa time da završim, jedan od ozbiljnijih, kako bih rekao, testova kolektivne inteligencije srpskog naroda. I siguran sam da ćemo dokazati da smo inteligentni i da ti i takvi
nikada više neće vladati Srbije. Pa si poznao, ja? Pa si poznao te ljude? Jesam. Pa dobro. I? Jesi se družio s njim? Ne. Pa kako ne, bre? Da, pa kako, pa ne? Gde? Pa, pa gde? U Šilerovoj. Če, dobro. Dva puta bio. Nemoj da otvaraš. Pa reci gde. Pa bio dva puta. Pa što da ne otvaraš? Pa zato što nije dobro za mene. Pa nemoj, šta nije dobro za mene? Pa ceca je kriminalac i ceca je kriminalac. Ma dosta to nije dobro. Pa šta nije dobro? Pa zato što nije dobro. Dobro je. Ej, sa ubicama Zorana Đinđića si bio drug. Bio si drug sa njima. S njima si pio, s njima si izlazio. Gde? U Šilerovoj. A nemoj da lažeš. Daj bre, sram te bilo. Stidi se, stidi se. Rešit ćemo tek mnoga ubistva iz prošlosti, ali ono što me brine, to je da poput onoga što se dešavalo 99. godine, prilikom ubistva Slavka Ćuruvije, kada je bio na merama, punim merama praćenja i nadzora, se dogodilo ubistvo. Jer je neko povukao pred ubistvo ljude koji su tu pratnju činili. Imali ste takvih 15 slučajeva ubistava do 2010. od 2000. gde su nadležni državni organi pratili određena lica, nekada iz kriminogene sredine, nekada koji nisu pripadali toj sredini direktno, ali su pripadali takozvanom bezbednostnom sektoru, kao što se sećate. Pa su ti ljudi ubijani na sred ulice. Znači da je neko iz vrha vlasti, izvršne vlasti, je pomagao kriminalcima u lociranju i izvršenju ubistva. Ako ničim drugim, onda svojim nečinjenjem. Zašto sam ovo sve ispričao? Zato što i u poslednjih nekoliko godina imamo najmanje tri slučaja ubistava, dvojice lica direktno iz kriminogene sredine i jednog od lica koje je bilo advokat takvim licima. A sva ta tri lica bila su na merama. I to punim merama. Ali to je sada iz vrha vaše vlasti. Upravo o tome govorim. I kao što vidite, ja o tome otvoreno narodu govorim. Da, ali ne govorite imena. A kada vaši kolege iz stranke, kada govore o ljudima iz vrha stranke, iz vrha vlasti, imam utisak da oni znaju tačno o kome se radi. Sad mi recite da li se varam. Nije moje da imam utisak. Ja imam utisak jer ne znam, ali vi morate da znate. Ne, ne, oni su pričali o nečemu drugom. Oni su pričali o prisluškivanju, a ne o ovome o čemu ja govorim. Želeo sam da vam dam tu informaciju da ni po tom pitanju neće biti zaštićenih. Jer nije normalno da vi pratite nekog čoveka, a da se pravite da ne vidite da treće vozilo prati to lice. Mislite da će da prođe nekažnjeno? Neće. A sad ćete da vidite da ćete svi da budete pohapšeni, a to tek počinje. Belivuk je državni projekat, odnosno država je u vezi sa mafijom. Samo o tome govorim. Kao predsednik Republike imam pravo, teraću i goniću vladu da tu, svu tu bandu, sve te klanove, rasturimo direktnim udarcima u glavu. Maljem u glavu. I to neće da bude štih proba. Štih proba će da bude da vidimo da li rade naši ministri i svi drugi u državnoj upravi. A ovo će da bude realnost u danima i nedeljama koje dolaze. Izvolite. Jel, moj stav je sledeći. Ako Nebojša nije Stefanović, ništa nije kriv. Jel, moj stav je sledeći. Ako Nebojša nije Stefanović, ništa nije kriv. Na kraju sve ispliva na videlo. Zaklona se zemlja raju da se sve tajne doznaju. Gospodin Aleksandar Vučić sa svojim sinom došao je u Slovačku da bodri Crvenu zvezdu u vrlo teškoj situaciji kada je Zvezda u Beogradu izgubila 2-1. Šta je vaše očekivanje? Moj sin je veći optimista nego ja, ali... Veći optimista nego ja, ali... Sve jedno. Sve najbolje u životu. Molim vas, samo pogledajte. Recite mi, da li
postoji čovek, da li postoji kriminalac, ubica, tajkun, da li postoji bilo koji milioner, bilo koji čovek koji je u istoriji Srbije, modernoj istoriji Srbije, napadan u medijima na način i u količini u kojoj je napadan predsednik Aleksandar Vučić. Ja ne znam. Zaista. Recite mi jednog, evo bilo koji, evo gledaoci neka se zamisle, da li postoji jedan kriminalac koji je oko me oštampano više miliona stranica najgore mržnje? Da li postoji jedan kriminalac koji je oko me oštampano više miliona stranica najgore mržnje? Negde sam to već i govorio, ali ovde je postojala jedna ozbiljna sprega te grupacije sa pojedinim strukturama vlasti i ti ljudi kidnapovali određene osobe i te osobe su nestajale u nekoj kiselini ili... Inači, ja nemam nikakvu dilemu da ove ljude neko dobro pokrivao, da im je davao i logistiku, ali ne možemo tu da stanemo. Ovde mora se pohapse jedan dobar deo ljudi iz policije, pre svega, načelnici policijskih uprava neki ili tako dalje, koji su očigledno davali čitavu logistiku svemu ovome. I ono što mora kažem, to je da je više nego očigledno da su ovi ljudi imali prilično značajnu podršku u državnom sistemu. I imali su podršku, verujem, dobrim delom negde i u pravosuđu. Brojni tužioci, pomoćnici njihovi. Pretpostavljam da su svi bili nekom, možda nekom platnom spisku. Ili im je neko iz vlasti rekao pokrite ove. A vi mesecima znate da ljudi nestaju. I nekoliko ljudi je nestalo. Kažete, jedan deo vlasti odmetnut, da li mislite na deo odmetnutog aktuelnog dela vlasti. Aktuelnog dela vlasti, da, nemam nikakvu dilemu, koje sad verovatno je poražen ovim... Vi shvatate šta smo im pročitali poslednjih dana? Znači, da su ti ljudi kidnapovali. Sekli jezike, klali, ubijali. Sekli jezike, sekli glave, igrali fudbal sa tim glavama. Znači, to sve čitamo. Slali čak delove tela suprugama tih ubijenih. Ljudi, pa to je nemoguće da nema neko pokrivanje iz državnog sistema. Ja molim državu da se u državi pohapse oni koji su ovo sve pomagali. Ja sam ponosan na ono što je uradila policija kad pričate o tome. Mi smo imali prošle godine 2 ili 3 ubistva u Beogradu mafijaškog tipa. Čabo Dera, ono što je izvršio ubistvo Kiće Markovića i da li još jedno, govorimo o mafijaškim ubistvima, ne pričamo ono porodično ubistva i na mah ubistva i tako dalje. Dakle, pričamo o organizovanim mafijaškim ubistvima. Pa to, time ne može se pohvaliti gotovo ni jedan grad u svetu. Jedan od najbezbednijih gradova. Jedan od najbezbednijih zemalja na svetu. Znate, ovde su ljudi počeli da doživljavaju policiju kao ozbiljnu kriminalnu grupu. I to je strašno. Jel očekuje ta ideja da neki državni rukovodioci budu uhapšeni? Da, razumete. I mislim da kad to počne, ta lavina se topi. To će da ide, vidjet ćete, vrlo brzo. Jedan drugog će da je... Kao što očekam kod uveljene grupi, da će biti 3, 4, 5 najmanje svedoka saradnika, razumete? Ljudi koji nisu učestvovali, koji ispunjavaju uslove da budu svedoci saradnici, znači nisu bili organizacije, nisu bili šefovi grupa, razumete? Ali su bili tu, bili prisutni, dovodili, odvodili i tako, ali nisu neposredno klali ljude. Čudelo da oslobođeni. Moguće da će duhap se sutra mene i Ulina. Pa ko zna, mislim, ovo... Jer bili smo u Ritopeku kod Velje, kod ovog Miljkovića, na dogovore, na razgovore. Morali smo nekog i doveli tamo na klanje. Ko zna šta se sve tu dešavalo, razumete? Jel ja sad, ovo Miljković za meni, on rekao čista mira. On je meni rekao puno ime, puno prezime, rekao moju funkciju, rekao da će on... Znao meni dosta. Znao meni dosta. Da li on ima lično saznanje ili njemu to neko drugi rekao? Ko zna, što znači da je on na slobodi. Da bi ja bio u nekom vidokrugu da me on pozove na kafu u Ritopeku. Kako ste to živjeli to, na primjer, kako ste doživjeli to kada je došlo do prvog hapšenja Belivukovog, kada su neki policajci bili tamo na uviđaju i kada jedan od njih govori da pomognemo bratu Velji i da ovo... I kad se saznaje da zapravo imali ste gomilu ljudi u policiji na nižim pozicijama ili na mestima određenih komandira, sektora, kako god, koji su suštinski radili za njega. Pa nije to mene zanadilo puno, to ima i danas, razumete? Svaki malo viđeniji kriminalac ima svog čoveka i u centralnom zatvoru, i u sudu, i u tužilaštvu, razumete? To nije strašno, razumete? Ja puno policajaca i stražara znam u centralnom zatvoru za 38 ovih godina. Mnogi su sad i u penziji, ova stara garda. Kaže, brate, mi ne možemo živjeti drugačije. Pa znamo, kako su uopšte ljudi vodili istragu protiv njih? Govorimo o ljudima u policiji.
Mislim, imamo jednu nenormalnu situaciju da kolege, policajci se kriju i šta ja znam, zato što njihove kolege i cinkare kod ovih koji su ubice i mafijaši. Mislim... Da, malo ono što moram da kažem, zaista vidno sam razočaran, pa nek me osudi kako ko hoće. Reakcijom svojih stranačkih kolega, posebno iz vrha stranke. Čast izuzetcima, ću reći, ajmo, neka mi neko ne uzme zlo, razumem i neke koji ne mogu jer imaju po poziciji pa nemaju mogućnost da tako nešto kažu. Ali ko se oglasio? Oglasio se Miloš Vučević, ministar Zoran Đorđević, Goran Vesić i Milenko Jovanov. Neka mi ne zameri neko drugi. Ovo ostalo, posebno koji su u predsjedništvu, posram vas bilo. Znači, kada je trebalo za nešto drugo da je mogu da se proslave, onda čitao onaj gradski odbor naš u Beogradu, pa letati. Oni su trčali ko će prvi saopštenje da da izjavu u medijima i tako dalje, bezmalo ono da u zadnji suđe ako može predsjednik ured države i tako. A sada nema ih nigde. Vrlo sad to zanimljivo. Šta se dešavalo s tim informacijama? I zašto? A bio si dužan. Zašto nisi obaveštavao predsjednika Republike o tome? Onog momenta kad predsjednik Republike uđe u kontakt sa bilo kom osobom koju si na ovaj ili onaj način stavio na meru, ti mora da obavestiš predsjednika Republike ili bilo kog ministra, predsjednika vlade, kako god. Dužna je nadležna služba da ga obavesti, a posebno predsjednika Republike. A zašto to neko nije radio, nego je to arhivirao? I zašto arhivirao i kako arhivirao? I gde je to završavalo? I sve ovo veoma, veoma upozorava i veoma bi bilo neozbiljno da se, da kažem, ne dođe do svih informacija i podataka koji bi mogli da razreše šta se to dešava i ko bi mogao da bude iza ovakve organizacije. U svakom slučaju, kao što sam već rekao, očekujem od bezbednosnih službi da sada daju svoje informacije, pošto je kontraobaveštena zaštita suštinske najvažnija. Fizičko obezbeđenje premijer ima, ali ono nije dovoljno da ga zaštiti. I bez obzira što on insistira na tome da se ne bavi svojom bezbednošću, mi moramo da insistiramo, ja insistiram od bezbednosne službe da se potpuno posvete dolasku do odgovora na ovo i slično pitanje. Mi smo povezali neka lica sa nekim prostorima, neka lica smo povezali sa nekim predmetima, neka lica smo povezali sa drugim licima koje su bilo umešano u takva dela, ali kad bih vam rekao ko, gde, šta i kako, ja bih upozorio šta znam. Pa iz vaših saznanja, evo sad, koliko ste pomalo u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da li je Nebojša Stefanović kao ministar unutrašnjih poslova imao saznanje šta radi ta Belivukova grupa? Ko, da li imao saznanje? Nebojša ko... Stefanović. Da li on imao kao ministar saznanje šta radi ta Belivukova grupa i imate li igde neku vrstu dokaza ili neke tvrdnje, šta god, gde ja on mislim... nije želeo namerno da reaguje na sve to što ja su oni radili? Ja mislim da je on imao saznanja za neka krivična dela koja su ona pravila i da ih abolirao od krivičnog gonjenja. U saradnji i u sadejstvu sa Dijanom Hrkalovićem. To je moje ovako lično mišljenje koje ne bi mogao da dokažem, ali ja... Jer za mnoga krivična dela koje su oni izvršili, oni su abolirani. Ili kažnjeni na nevjerojatno blage kazne. A bilo nekada da imate saznanje da nisu želeli da reaguju? Odnosno i da ima saznanja, ali da su zažmurili na oboka i pustili? Ima i toga. Da policija nije dolazila na licu mesta po prijavi, po pozivu i tako dalje i tako dalje. Ili su obaveštavani da napuste lice mesta, će policija doći. Pa kada oni napuste lice mesta, policija tek onda dođe i konstatuje da nisu zatečeni tu, prema tome da nisu pravili nered, lom i tako, da nisu došli da reketiraju i tako dalje, razumijem? Prosto nevjerojatno. Ja želim da vas obavestim da je nesumnjivo iza onoga što se dogodilo u Sava Mali, što je vrlo neprijatno, ali je urađeno nešto veoma loše, urađeno je nešto što ne sme da se ponovi, i iza toga stoje najviši organi gradske vlasti u Beogradu i oni će snositi i krivično-pravnu i prekršajnu i svaku drugu vrstu odgovornosti. Ali je vaš otac imao povlašćeni položaj kada je dogovarao prodaju oružja sa Krušikom 2017. Ja vam kažem da je to potpuno, dakle, da to je potpuno izmišljotina koju je demantovao... Je li taj dokument izmišljotina? To je
potpuno izmišljotina. Uvezano, dakle... Evo, Miloš Vučić kaže, u zaveri protiv Vučića i neki ministri iz SNS-a. Pa nema nikakve sumnje. Onda vidite da su neki imali ideju da Belivuka Miljkovića i te ostale mafijaše iskoriste poznacima navoda, kako se to kaže u bezbednostnoj terminologiji, kao koriste budale, koriste idiote, da bi završili neka svoja prljava posla. I to je to. Niko, naravno, nije bio... Dakle, Belivuku i toj njegovoj ekipi bila ideja da otmu što više para i da budu što moćniji, a nekim drugima koji su stajali iza njih, ovako ili onako, je bila ideja da sruše državu Srbiju, da bi onda oni na tome mogli da profitiraju. Svako iz svog ugla. Neki u Crnoj Gori iz njihovog ugla, neki u nekim drugim zemljama iz njihovog ugla, neki ovde u Srbiji iz svog tajkunsko-politikanskog ugla. I onda otuda i takva reakcija, izvinite, predsednika države, koji je zaista bio šokiran, nije mogao da veruje da čovek koga je on u smislu javnog života, u smislu predsednika FSS-a napravio, on je nastao posle 2012. U smislu javnih funkcija. On je pre toga bio privatni ugostitelj, sad ovog Beograda ima valjda jednu ili jednu i po kafanu. On je kao takav, on je kao činjenica društveno-politička nastao zahvaljujući, po znacima navoda, vlasti Aleksandra Vučića. I sad on takav, po svemu sudeći, radi o glavi Aleksandru Vučiću. Dakle, neko je imao ideju da sa nekim informacijama, verovatno, ucenjuje šefa države, da ucenjuje i trguje sa tim informacijama i to je samo po sebi strašna informacija. Naravno, to niko nije radio sam od sebe. Ja sam apsolutno ubeđen da niko, kogod da je taj čovek iz vrha države koji je naložio i stajao iza te akcije prisluškivanja predsednika, dakle, da to nije uradio sam. Sigurno su tu i neki strani centri moći, ali sama činjenica da je neko se usudio iz vrha države, a očigledno je sada da je to neko iz vrha države, kad kaže vrha države, to je čovek koji je očigledno, pazite, da bi neko organizovao prisluškivanje predsednika države, taj neko mora da bude mnogo moćan čovek. Iz policije. Jer to nije samo... Iz policije, pazite. Mnogo moćan čovek iz bezbednostnih struktura. Dakle, vi najverovatniji iz policije. Mm-hmm.